Ćao svima, evo ovog puta ću vam preneti moja neka iskustva, impresije vezano za MTS i kako sam, evo sasvim da kažemo slučajno ili namerno rešio problem koji mi je pravio neki od dodataka uređaja vezano za internet i to. Znači, onaj problem koji sam imao je bio taj da net se gubio, znači ovde, u donjem uglu, se gubio net, kaže nepovezano, bla, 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 recimo Wi-Fi na telefonu, telefon je nov, je bio takav, recimo, da net se poveže telefon sa Wi-Fi ovim modemom, pa nestane, pa kaže povezano bez interneta, Wi-Fi, mislim, i onda sporo, znači, skida, ne mogu da gledam ni videoklipove, i da skratim priču, ja to, znači, ovaj deo, ovaj, otkačim, znači, ove te kablove i odnesem u MTS. Inženjer njihov je to pregledao direktno tamo i kaže da je to ok. Savet vama, ako se desi takva situacija, da imate isti problem, znači da internet koči, Wi-Fi koči i tako dalje, skinete ruter i odnesete kod prvog komšija koji ima isto box paket bilo koji i probate, znači, kod njega. Ako kod njega ne koči, znači kod njega radi, onda je problem do linije. I to se ispostavilo da je bilo problem kod mene. I šta je bio problem? Problem je bio ovaj splitter. Ovaj splitter je, ovakvi splitteri se ugrađuju u većinu ovih sistema i oni su strašno osetljivi, znači, na promenu elektriciteta, znači spolja, grmljavina, ne znam, svitkanje u atmosferi, čak šta više i ono kad vam, recimo, nestane struja, pa dođe struja, ne znam kako i zbog čega i na koji to način, meni to dole stoji ovde, znači izvo tu, može se tu pravi neko elektromagnetno kolo, otko znam, u svakom slučaju, to je bio problem, znači to je riknulo. Ja sam imao jedan nov, koji sam dobio davno, sačuvao, zamenio sam sa ovim dole, i internet, kako Wi-Fi konekcija na telefonu, tako i na kompjuteru, radi perfektno. Nema više da koči, nema ništa. Inače, jedan davni, znači, dolazak tih inženjera, odnosno MTS, ljudi koji na terenu rade, to popravljaju, rekli su mi da je ovo čudo jako osetljivo, i kada dođe do nekog električnog pražnja, znači vidite, ne znam, oluja, bla, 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 čujete grmi. Čim grmi, znači kreće posle toga da svićka i onda dolazi do pregorevanja ovog, znači ovog, pa onda kreće i ovaj modem. Ono što trebate da uradite, da vam ne bi to izgorelo, pa da zovete njih, tako dalje, jeste samo da otkačite dovodni kabel, znači za liniju. Znači to je, evo piše lepo ovde, znači vidi se, line. Znači taj kabel dovodni za telefon, e to, otkačite znači tu. Otkačite tu, ovi ostali stoje i kad prođe nevreme, samo vratite ovo, uključite ovo čudo i to je to. Znači zbog korone, zbog svega, oni su malo sada sporiji, bla, bla, bla. Dolazak njihov, recimo, ako pozovete korisnički servis 0800 100 100, ali rešavaju se problemi. I što je najbitnije, pokušajte sami. Znači, restartujte pozadi, imate ono dugmence tanko malo, znači, evo ga ovde, to je to. Ubacite tu, ne znam, špenaglicu, čačkalicu, bilo šta, držite neki 15 sekundi i onda uključite ponovo. Znači, ja sam taj problem znači imao i na kraju se ispostavilo da je ovo čudo bilo problem. Džabe sam išao do grada, bio put i blamirao se tamo kod ljudi. Znači, pokušajte nešto i sami. Nadam se da vam je ovaj video
pomogao. Nadam se da vam je kogod ima box paket, da vam je linija ok, da vam internet radi to kako treba. Ja nisam iskreno imao nekih većih problema. Dosta dugo sam njihov korisnik. I što je najbitnije za te moje tu potrebe, rad na računaru, bla, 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 sasvim korektna brzina interneta i i tako, znači nema nekih većih nešto negativno da kažem i tako dalje. Znači, proverite modem, odkačite ga, odnesete kod komšije, probate, ako radi, ne koči, ne pravi problem, znači da je problem do ovoga. Zamenite ovo i sigurno će to da radi. I to je to. Svako dobro želim, pa se čujemo. Pozdrav, ćao.